Dragi moji prijatelji, htio bih vam ukratko ispričati jednu jako poučnu priču o solidarnosti u doba korone. Naime kaj, zove se Franjo Hohnjec, ali me svi prijatelji, sad već je uglavnom pokojni, zoveju Francek. Ja vam već više od 30 let živim, ne ček sam stane, ak sam nasad 82, a doselili sam se tu s 34, onda je to 82, minus 34, to je 4 do 12 je 8, 1 pamtim dalje, 1 i 3 su 4, 4 do 8 je opet 4. Da, to sam više od 40 let, tačnije 48 let živim tu, na Vrbiku, ulici Fausta Vrančića, broj 3, 4. kat, ne desno, nego levo. Supruga Katica umrla mi je u najboljim godinama, pred 5 let. Od tad živim sam. Sin i snaha odselili su se pretprošle godine u Irsku. Kćer i zet već 3 godine delaju u Švedskoj, a mi je unuk zato blizu. On je pred 2 godine prešel delat u Minhen. To vam je ta Evropska unija i mobilnost, ne? Sve se dosta često čujemo preko moje mobilne radio stanice, pogotovo sad u zadnje vreme kad su ukinuli kak se zove brufing, ne, brufing je onaj drugo, to ono kad te peglaju, nego roaming, roaming, I tak velim, živim sam, sam se skuham, sam se operem, sam se spremim, poslije podne malo odrimam, a pred večer odem i sjedim si s nekim od prijatelja na klupicu ispred kuće, ne. Malo popričamo, pogledamo jučerašnje novine kaj nam obično ostavi profesor Šlaus s 1. kata, malo prodiskutiramo to kaj piše, ne, i tako. I jedan dan, pred 2 mjeseca, dok se još moglo družiti, dok nije bilo te proklite korone, sedimo na klupici Pepi, Tonček i ja. Kad naiđu 2 pakina, jedan je bio onak mali, debeli, a drugi je bilo onak malo veći, čelavi. Inače, moj sused kaj stvarno je kad ispod mene. I veli nama prvi debeli kaj je bliže nama, veli, pok lavove! A ja ga pogledam i pitam ga, a zakaj smo mi lavovi, ne? A veli od meni, zato kaj vas je svaki put kad ja pravljam sve manje, svaki put od vas jedan rikne. I prasne u smeh, možeš misliti kak je to smeh. A ovaj drugi, moj susjed Čelovac, veli, kaj mladići, opet ste na fejsu, a? A ona me aludirala na to kaj me jedan put dok smo čitali novine, Tonček pital, čuj Francek, daj mi reći kak je Zvonket. Već ga dugo nis vidio, gdje je on? A ja onak čitam novine i velimo, evo ga tu je, na 42. zradi, izbračaj mu je u sredu u 5, na Mirogoju. A Čelavi Šmrkavac je sve to čul i sad nam ga je lepo smestio. Eto, kaj da vam je. A inače vam ja s malim haharom, kaj stan mu je ispod mene, stalno vodim radit na te. On je stalno malo, ona kak bi Krleđa rekel, überspantne. Ili kak bi taj mali Čelavac rekel, malo sam nabrijan. Skoro svaki put, nakon obeda,
kad se ja idem malo zadremati, on krene bešpati gitaru. A ja lijepo ovak uzemem štap, ja ovak uzemem štap i onda po radijatoru, razumite. I još sam mu k tome lijepo rekao. Idiote jedan, kad niste čuli za kućni red od 2 do 5 popodne. Ako nisi čuli, odi dole u prizemlje, pa si ga lijepo pročitaj na oglasnoj ploči. A on je meni rekao, ovak mi je, točno mi je ovak rekao. Baj stari, mojne me batije s tim socijalističkim forama. Kakav odmor od 2 do 5 kad ljudi s posla dolazio tek u 6 mor. Šmrkavec jedan šmrkavi. Ali vratil sam ja njemu. Vratil sam ja njemu. Kak mi nemamo lifta, znate, on se često zna spuštat s 3. kata dole po gelenderu. A ja sam mu jedanput na 1. katu friško premanjao gelender s farbom. Tak se zmazal, bilo zmazal kaj pacik. No dobre, takva mi ratujemo već dost dugo, ne. I onda je došla ko? Ko? No, ko? Pa korona je balva strah, ne? Odjedanput više nema dućana, nema placa, nema ni ono malo druženja, kaj sam ga imao, ma, kaj da vam velim, kaj da sam u zatvor. I ja sam nakon 2 tjedna kućnog zatvora počeo razmišljati o tom da neke napravim. A ne znam, onak neke kažnjivo, ne? Tak da me fakat otpelaju Remetinec, ne? A tam bi barem imali upravno, imali bi skuhano, bilo bi mi čisto, bilo bi mi toplo, a ni treže ne bi morali plaćati, ne? Ispezao sam ja. Uštipnul sam za rit susjedu paniku s 2. kata. Mislim sam, ona mu kričala, zvala mu policiju, oni bi me optužili za seksualni napad, pa bi me zboksali. Ali rek, ja kad sam paniku štipnul, ona se samo onak lijepo slatko nasmijala i rekla, gospod Francek, nisam ja znala da ste vi još tak puni života. Kaj da vam velim? Čisti peh. Čisti peh. I ne znam kaj da vam velim, ja sam već bil totalno klonil i telom i duhom svetim. Amen. Kad jedan dan zvoni neko na vratima. Meni ti mrapca me zvesja. Morate me ipak Fanika prijavila, ne? Ja sam sretan onak došajbam do vrata, škicnem kroz špijunku, a ispred vrata stoji neki čupavac s maskom. Pa ti kaj sam sad? Lopov. Došel me orobit. Sva sreća pa mi nema kaj zlet. Mislim, penziju sam dobil 10. Danas je koliko ja znam 20. Mislim se, a ostalo mi još morti 100 kunića, ne? Ali opet, ne bom otprl i šlos. Zvoni tat, opet, a ja vičem. Nemamo mi ništa, ovdje si ne budete omaštili vrh, probajte dole na 2. katu na prezime Kušte. On vam drži kladionicu, on vam sigurno ima puno više od mene. Ovo je izvana viče, susjed Hornjec, otvorite. To sam ja, Tomica, sužen ispod vas. Ja gledam, pa rekao, kaj bi ti bil Tomica? Tomica je cel, ti imaš frizuru kak ješ. Joj, pa susjed veli, kak ne bi ima lasikan, frizeri ne delaju već mjesec i pol. A ja se ne volim bija sam, zato kaj sam se jedan grdo srezan, ne. Rekao, dobro, niš, daj barem onda skini tu masku, pa ne boš me sam tak zvozal. Skine on masku, vidim ja, fakat Tomica. Vidim ja njemu, a kaj hoćeš ti fakinjelen? Ovaj put ja ti nisam niš vidjel na balkon.
veli on meni, pa dajte sused Francek, ne mu pričali ovak kroz zaprta vrata. Otvorite, došli sam vam sam nekaj povedati. Znate, moram priznati, kad je rekel Francek, tu me je pridobilo. Ali velim ja sam na oprezu sam, velim ja, okej. Ja bom sad otprl, ali ak nekaj probaš, sam da znaš. S desnom bom otprl, a v levoj držim trofejni nuger iz 45. I otvorim ja tak vrata ne. A Tomislav, sused mali, mi veli. Sused Franja, ja znam da se vi i ja već godinama pretpucavamo, ali da ni tak, bilo bi vam preveć dosadno, a i meni bi bilo. Ali sad bi vam htjeli nekaj povedati. Vidim, znate, sami ste, deca i unuki su vam pred grane, a mi, big blue boysi iz kvarta, uskačemo našim starim susedima, ak im nekaj zatreba. Pa eto, sam da znate, kad vam zatreba nekaj zdučkasa ili otići u lekarnu ili bilo kaj drugo, vi onak kak inače, samo lepo lupite štapom po radijatoru, pozovite me i ja sam tu za vas. Bože moj dragi, kad je rekao, ja sam tu za vas, meni su suze krenule na oči. Htio sam mu čvrsto stisnuti ruku, htio sam ga zagrliti i reći, odi sjedek da si popijem po jednoga škropuca. Znam da ne smijem. Ali zato sam mu rekao, Tomek, od sad si ti moj drugi sin. I ovo zlovu je put prošlo da mu ti i ja zajedno na mom ili tvom balkončeku zjeli litre vodu i popevali bomo iz svega glasa. Kerke sam slagal i rožice bral i svu svoju mladost sam tebi ja dal. Hej, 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 ja te volim, ja te volim, ja te volim, Dinamo. Ja te volim, ja te volim, ja te volim, Dinamo.